Dobar dan i pozdrav svima. Evo danas da kažem nešto na temu grabeži kod pčela. Mislim da nisam pravio video na tu temu, pa sam evo rešio danas to da snimim. Evo ovdje imamo primjer košnice koji je zahvatio grabež i boga mi nekih 2 dana već se ova košnica bori sa napadom tuđica. Znači, ko ne zna, grabež je napad tuđih pčela koje pokušavaju da opljačkaju ili susednu košnicu, mogu i da pljačkaju neku košnicu koja je udaljena od njihove košnice i 300-400 metara i više, i znači pokušavaju da opljačkaju tu košnicu. Obično tu posle i unište maticu, i kada se to desi, ta košnica koja je preživala grabež uglavnom je osuđena na propast. Pogotovo u ovom nekom periodu sezone, kad je već kraj sezone, jer posle nemate u principu, kada je opljačkana košnica, tu nema ni meda, kažem, ostaje košnica bez matice i generalno vi tu nemate mogućnosti da uradite ništa. U principu i spajanje ne vredi, iz prostog razloga nemate šta spajati, jer dosta tu i pčele strada i kažem, to je u principu beskorisno. I naravno, kažem, pokradu sav med, polen, ostanu samo goli ramovi. Evo, ova košnica se bori već, kažem, 2 dana sa grabeži, i evo da dam neki mali savjet kolegama šta mogu da urade. Prvo i osnovno, znači držati što jače košnice na pčelinjaku, iz prostog razloga što slabe košnice su samo problem na pčelinjaku i one mogu biti okidač za grabež. Evo recimo ova ovdje košnica koju vidimo, ona uopšte nije slaba, znači to je proizvodno društvo koje je veoma jako. A šta je dovelo do grabeži, iskren da budem, ne znam. Jer obično kažu da je to greška pčelara, znači prilikom prihrane pčela, prilikom otvaranja košnice, držanje, da kažem, dugo vremena otvorene košnice i tako dalje, to može da se desi. Međutim, evo, ovo je moja košnica 2 ovdje na mom mini pčelinjaku, da kažem, i šta je uzrokovalo grabež, stvarno ne znam. Iz prostog razloga što niti sam hranio ovu košnicu, da kažem, ovih posljednjih par dana, znači hranjena je možda pre mjesec dana i dato je oko 3 litre sirupa, i to je to. Pošto ima dobrih zaliha, nemam potrebe više, ona je spremna za zimu, tako da u principu nemam potrebe da je hranim. Sad, kažem, šta može se uraditi? Ima razne one teorije, te posipati brašnom, te prskati vodom, simulirati kišu. Jedna od možda najefikasnijih stvari je skloniti košnicu sa postojeće lokacije, to je recimo sa ovog mesta gdje se trenutno nalazi, i staviti na isto mesto praznu košnicu koju trebalo bi da imate uvijek pripremljenu negdje na pčelinjaku, i kada tuđice dođu, smatraće da su završile posao, da je opljačkano na košnice, da više nema tu meda, i onda od principa odustaju. Međutim, kažem, sve je to komplikovano. To vi možete uraditi ako vam je pčelinjak blizu, pored kuće, i ako ste, da kažem, blizu, primetite to na vreme. Međutim, ako vam je udaljen 30 km od kuće, a vas nema tamo nedelju dana, jednostavno ne možete uraditi ništa. I što je najgore, to je veoma opasno,
može vam se proširiti na ceo pčelinjak i kažem da vam stradaju sve košnice na pčelinjaku bukvalno u jednom danu. Kažem, ja nisam teo da se da kažem bakćem sa time da ja sad ovu košnicu nešto premeštam, da pokušavam te neke varijante. Iz prostog razloga smatram da je ova košnica dovoljno jaka da se odbrani, a ako nije sposobna da se odbrani, u principu mi takva i ne treba u pčelinjaku. Znači, društvo koje nije sposobno da se brani, iskren da bude, meni ne treba. Tako da, još da kažem to napomenem, znači, pošto svi uglavnom tvrde da to pčelar izazove, evo, ova košnica je izolovana od drugih pčelinjaka, znači nije hranjena, nije otvarana, ali jednostavno grabež se desila. Šta je izazvalo? Iskren da budem, ne znam. Evo, još možda se i vidi tamo borba pčela. Evo, pale su sad upravo u travu, ne znam koliko ćete to vidjeti, ali kažem, ja nisam izazvao sigurno. Ali reći ću vam šta sam uradio. Pošto su tuđice ulazile gore čak i u krov, znači, pošto je gore otvoren bio zbeg, gore nema nikakve hranilice, ali ima onaj otvor za hranilicu na zbegu i gore su, da kažem, ulazile i odozgo su dosta napadale, čak su kružile oko košnice, znači bio je, boga mi, jedan dobar haos tu na pčelinjaku. Pokušao sam juče malo da ih poprskam vodom, međutim ne odustaju, jednostavno njih u principu ne interesuje. Bukvalno tu su došle da pljačkaju i po svaku cenu to rade. E sad, šta može da se uradi? Evo šta sam ja uradio. Prvu stvar koju sam uradio, pošto se sinoć to smirilo, kada su ove tuđice vratile u svoje košnice, zatvorio sam gore taj otvor na zbegu, zalepio sam gore to trakom i stavio sam još plus komad, da kažem onako, jedne daščice i suzio sam leto na 2-3 pčele. I evo, kao što vidimo, još uvek ima tu, evo, kažem, vidi se sad, evo, baš upravo su dve se bore dole u travi, i za sad se to sve smirilo. Šta će biti dalje, iskren da budem, ja se nadam najbolje. Nadam se samo da matica, ne daj Bože, nije stradala, jer ako je ona stradala, to će onda biti veliki problem, jer u ovom periodu nema baš nešto ovih rezervnih matica, tako da ću morati da spojim tu košnicu. Ali generalno, meni sad trenutno sve deluje u redu i mislim da se to smirilo. Znači, suziti leto na 2-3 pčele da mogu da uđu i gore zatvoriti sve moguće otvore. Ukoliko ima hranilica, skloniti je, onaj urez za hranilicu zatvoriti odozgo, da one više ne mogu, jer su one pokušavale. Juče sam našao i uz begu nekih 10-ak mrtvih pčela, znači bila je i gore borba, i omogućiti pčeli da može adekvatno da se brani. I kažem, evo, to je kod mene u principu rešilo problem i jako bitno i važno je da je košnica jaka. Znači da uzimljavate što jača društva. To je preduslov da mogu da se brane, inače ukoliko su slaba, kao što sam rekao, društva, to vam ne treba na pčelinjaku, jer samo izaziva probleme i na proleće ćete imati opet slabu zajednicu i neće vam doneti meda i tako dalje. Možda će samo razviti, ali uglavnom nećete imati nikakve vajde od nje. E sad, šta još može da se uradi? Znači uveče, kada se smiri situacija, pošto se one uveče povuku u košnicu, zatvoriti skroz leto, znači može se ići na tu rigoroznu, da kažem, varijantu, koja nije baš mnogo humana, ali
reći ću i to. To je možda neka posljednja opcija. Znači, zatvoriti uveče lepo košnicu i ne dozvoljavati, pošto mi u trenutku grabeži ne možemo prepoznati koja pčela je napadač, koja je pčela domaća, da kažem, iz naše košnice, tako da uveče može se zatvoriti košnica i ujutru već, pošto one sutradan već ponovo dolaze u grabež, poraniti i lepo sačekati kad dođu te tuđice, da kažem, na leto, da napadaju, lepo ih nekim brenerom sačekati i dobar udarac im zadati da one ne mogu više da se vraćaju u svoju košnicu i javljaju drugim, da kažem, pčelama koje će opet dolaziti i to ide tako, kažem, u nedogled dok jedna košnica ne pobedi. Kažem, evo, ovo je se sada zaustavljeno. Vidim da i danas sam pratio malo i neke pčele dolaze sa polenom, tako da bih rekao da je situacija i dalje u redu. Kažem, borbe još uvek ima pomalo. Možda sam to trebao danas da snimim baš da se vidi dok je bilo onako intenzivno, jer kažem, to je već drugi dan tako. Čak i sinoć, bukvalno do pred mrake su dolazile ove tuđice. Ali eto, kažem, eto, dao sam par saveta kolegama kako bi možda mogli to da reše. Ja sam, nadam se, na sreću uspeo. Pratit ćemo ovu košnicu, pa ukoliko bude nekih daljih problema, ja ću vam to objaviti. Šta još, kažem, možda, eto, budi kod mene sumnju što se tiče ove košnice. Ova košnica imala dosta varoa ove godine. Znači, do sad nisam imao u pčelarskoj praksi toliko pada varoje na nekoj košnici, ali stavio sam Apigard, evo, reći ću sredstvo koje, i stvarno je oborilo. 2 puta sam za redom stavljao ove paštete, ono je u paštetama, to je na bazi timola, i stvarno je odradilo posao dobro. Sada trenutno, evo, kad pogledam ovu podnicu, čiste, znači bukvalno nema više veroa, i proći ću još jednom oksalnom i to je to. Sad kažem, možda je malo oslabila košnica od te varoje, pa je su te tuđice, da kažem, osetile malo neku tu slabost i onda pokušale da možda je neka prošla tu, da kažem, par pčela koje su uspele da ukradu nešto i da je to njima dalo neku mogućnost da ponovo pokušaju u većem broju da kažem, da unište ovu pčelinju zajednicu i da je opljačkaju. Međutim, kažem, eto, sreće što mi je ovde blizu, pa sam, ja mislim, na vreme intervenisao i nadam se spasio ovu zajednicu. Sad kažem, pratit ćemo dalje. Ovo je izuzetna pčelinja zajednica. Ove godine je se i lepo razvila i dala je i prinosa, tako da bilo bi mi žao da strada. Ali kažem, za sada, evo, to sve izgleda ok. Pčele su čak i mirne, evo, tu sam blizu njih i nema nikakvih preva. Evo, sad se tačno vidi tamo tuča. Vi ćete moći to možda da zoomirate prilikom gledanja snimka. Kažem, eto, ja mislim da je za sada to sve u redu. Eto, tu može dati neki i iskusniji kolega neki komentar. Kažem, uvek sam spreman za komentare koji će to nešto pomoći, ne samo meni, nego i bilo kom drugom kolegi pčelaru. Eto, za sada toliko. Pozdrav svima i medno. Evo, možda ajde da snimim još par sekundi, ako se vidi tu dole mrtve pčele, evo kako se one biju, kako je tuča tu traje, ali evo ih dole, vidite kako padaju i to. Nadam se da će biti sve u redu.
Eto, pozdrav i medno.